Da si sve dobio, čoveče. Sa tvojim imenom, to kad budeš izašao, da se hvališ drugarima. Iha. Bolje budeš pivo. Pa razmišljali smo možda i avion bolje opcije. Možeš rade. Ovo dnevne da gledaš. Mama, ćeš ti ovaj da prihvatiš ovo samo? Ovo nije očekivalo lepo. Dobro, ti si obećao da ćeš brzo da izađeš odavde, to je dobro, dobrim si rukama, roditelji su zadovoljni ovde. Molim, ipak intenzivna nega, beba, ima koliko... Eto, ugrožavate. Ja vam se zahvaljujem. Evo ovako, šta god smatrate da nešto možemo dodatno pomognemo, evo to prvo. A evo samo vas molim kad bude izašao da se javljate pa da ga vidimo. Budite sigurni, budite sigurni. Ćao, budi dobro. A ovo gledaj posle. Znaš. Mi smo se nešto dogovorili. Da, Znači, da. kad izađeš odavde... Hvala i vama, želim ti brzo oporavak. Hvala vam. Sa šlemom. Ovo je već. Direktor, jel da? Ovo je već. Ozbiljno. Takve stvari su Pitali ste se. Hvala vam. Ništa. Vidimo se kad bude izlazio obavez. Hvala vam, nedavno hvala. Hoćemo da samo idu Aleksa 2 minuta, hoće da vas iđe. Možemo samo da snimimo izjave, pa